Nego, znaš šta mislim? Zapamtio koreografiju. Jesam, nego znaš šta mislim? Da sad ovde gledam i ove muškarce, ovde snimatelje gore, ove iz režije. Ja mislim da niko ne zna o čemu se radi u pesmi, ali zato su svi naučili koreografiju. Pravo, pa levo. Pravo, pa levo, na vrata i napolje. Napolje, ali deviza. Pa imam devizu, ali nije valuta, skloni se s puta. Viki Miljković je imala koreografiju po kojoj je ostala upamćena mahi-mahi. Sad imamo devizu. Jesi dugo vežbala koreografiju? Ma ne. Volila bih da je odgovor da. Biću iskren sa tobom. Čak sam i želela da osmislim nekada nešto uz neku pesmu što će ostati kao ovaj trag. Kao što je kod Viki to bilo mahi-mahi. To je obeležilo negde moje detinjstvo i to sam stalno volila da imitiram. Ali ovo je došlo spontano. Baš sam ti vam pre rekla u neformalnom razgovoru da su mi juče sretali na ulici neki ljudi koje znam od ranije. Kao super ti je pesma, aga, deviza. Tako da je nešto što uopšte nisam mislila da će biti, kaže, kao neki trag u pesmi da će ostaviti. Ostavilo je to. Pre sam mislila da će ljudi da se osvrnu na to kao pravo pa levo na vrata i napolje, jer je vrlo specifično za avijaciju. Mene su nazivali za stjordesu, pa da će to biti negde interesantno. A ipak si nešto naučila? Ja? Pa mislim od toga kao to stjordesa. Ipak si nešto naučila. I mnogo više od toga. I mnogo više. Mnogo sam dublje zašla avijaciju nego što to deluje na prvi pogled. Ali to je jedna od osnovnih stvari koje i svaki putnik na kraju krajeva zna. Dobro, dobro, ali ovo sad to mi onako... A to je moja deviza. Da. Svaka čast. Nego, Tamara, kažem, retko ko je od muškaraca zapamtio tekst. Svi su gledali i kad si bila u nedelju u specijalu i sad ovaj spot kad si pustila na YouTube. Pa znaš ko je zapamtio? Oni koji mora da googla šta znači određene reči. Da je sigurno zapamtio. Dobro, ali ovako kao vizuelno, gotovo da, ja mislim da nema onog ko ne zna da si ovo ti. Da si ovo ti. Pa znaš šta, negde mi je bilo interesantno malo da zagrejemo ove hladne zimske dane. Dobro, stvarno si se poigrala i pričali smo nekoliko puta ti i ja unazad da estrada zahteva to i da ne možeš stalno da budeš stegnut i da nekad treba pustiti mašti na volju i pokazati možda čak i neku drugu sebe pa koliko god to bilo daleko tebi. Sad se igraš. Pa da, ali znaš kako, to sve mora da dođe spontano. Ja pre 3-4 godine ne bih mogla da budem u ulozi ove Tamare koje peva devizu i ovako mi je spotu. Ne zato što je sad to nešto, ne znam koliko vulgarno, jer smatram da nije vulgarno, apsolutno se ne vidi ništa. Jesi li bila obučena? Da kažemo svima sada, pošto su bila pitanja na društvenim mrežama, kako ti nije sramota, skinula si se gola? Tako je, pa naravno. Pa mislim, imaš i komentare za mnogi moje koleginice koje okreće sliku u kupaćem kostimu sa letovanja. Sram je bilo, slikala se u kupaćem kostimu, a kako da se slika na moru, na plaži? Mislim, prosto za ovakve kadrove, mislim, to je bio pun studio ljudi, mojih saradnika, mojih prijatelja, ne bi baš bilo prema njima fair. Mislim, možda bi i bilo. Dobro. Možda je neko žena. Ne, ajde sad ovako. Ali zapravo, sad šalu na stranu. Da damo naslov, nisam bila gola. To si ti rekao. Ali jesi? Na snimanju spota nisam bila gola. Moramo da budemo precizni. Bila si negde drugde, dobro. Nećemo. Čekaj, kako se kupaš, izvini? Pa ko kaže da se kupam? Je, moram da ti pohvalim styling. E, hvala, danas primam pohvale za styling, nego ja ću tebi da pohvalim pesmu. I stvarno nekako drugačije. Kažeš, evo, da ti je neko rekao pre 3-4 godine da će Tamara Dragić da radi ovo, ne bi verovala. Da, ali znaš zašto? Ne zato što sam ja sad odjednom, što kažu ove ljudi, onako žargonski pukla. Čitam negde komentare, razvela se, pa ne znam, postranula ili tako dalje. Ne, prosto... Sve je ovo deo moje ličnosti. Svako ko se bavi show biznisom, ko se bavi javnom scenom, mora da ima u sebi taj neki, ja to zovem alter ego. Ti kada si na bini, to više nisi ti koji si u svom stanu sa prijateljima na kafi. Prosto scena ti dozvoljava da se poigravaš kako i u muzičkim žanrovima, tako i stajlinzima, tako i koreografijama. Apsolutno scena sve dozvoljava. A jesi navukla neke budale na vrat sebi ovim spotom? Verovao ili ne, nisam. Još uvek. Još uvek nisam. Mislim, dešava se da s vremena na vreme i pravog spota neko pošalje neku vulgarnu poruku ili neku fotografiju eksplicitnog sadržaja. To odmah ide na blok, na ignor, apsolutno tome ne pridajem nikakvu važnost. I zaista je takvih stvari jako malo. Tema danas i sa Evom Ras i sa Tijanom pričali smo o nasilju. Ti, hvala Bogu, do sad to nisi doživjela ili bar nisi ispričala. Nisam doživjela. Dobro. Hvala Bogu, nisam doživjela. Koliko je danas na javnim ličnostima
da na osnovu svojih iskustava daju uopšte podršku drugim ženama da pričaju o svojim problemima. Ne mislim samo na nasilje, nego uopšte na zdravstvene probleme, na bilo šta sa čime se suočavate i vi kao javne ličnosti. Pa negde u ljudima postoji neko verovanje, odnosno zabluda, da javne ličnosti nemaju probleme. Da je nekako život javnih ličnosti savršen, da je ono što vide na malom ekranu taj neki raskoš i sjaj i glamur, da je svakodnevnica takva. Ne, zapravo svi mi s televizora, što bi se reklo, živimo jedan normalan život. Sa televizije. Sa televizije. Živimo jedan život potpuno, da kažem, sličan ili identičan ili možda nekada i lošije nego neki ljudi koji se ne bave javnim poslom. S tim što naš posao je takav da sve izgleda previše glamurozno. Ja se nisam susretala sa takvim vidovima nasilja, hvala Bogu, ali sam imala neke razne mobinge, baš zato što sam žensko, koje je uspešno u tome što radi, koje je ostvareno i na emotivnom polju, tako da sam doživljavala mobinge na poslovima koje sam radila. To je takođe jedna vrsta nasilja koja traje određeni vremenski period. Ali što se tiče ovog nasilja o kome pričamo i znam dosta žena koje nisu iz mog posla, koje su trpele nasilje dosta dugo, da čak i ja kao prijateljica nekada nisam to znala, do trenutka kada je došlo do nekih situacija koje su bile gotovo pa kobne i onda je dolazilo do potpunog razlaza i tek onda se žena otvori i pričaju. Negde te žene veruju da ih nasilnik voli. To je nešto što sam ja primetila kao neki u partnerskim odnosima, kad je reč o nasilju, naravno da budem precizna. Žene se nekada i plaše, najčešće se plaše osude, plaše se komentara koje čitamo i sada. Pa da, pa ti si to tražila, izazivala si. Pitao sam i Tijanu malo pre, kada se desio taj događaj koji je imala sa svojim partnerom, koliko je u tom trenutku više razmišljala o tome šta će reći ljudi, jer je ona javna ličnost, nego o tome koliko je bolelo to nasilje koje je doživjela? Pa verujem da je tako. Nisam imala priliku sa Tijanom da pričam o tome. Na kraju krajeva to je negde i njena privatna stvar. Ne treba ni zadirati u intimu, niti smo mi toliko bliske prijatelje i sebe smo razgovarali na tu temu, ali svakako da je otežavajuća okolnost svakoga ko je deo javne scene da priča o tome, jer sve dobija neku drugu, mnogo veću dimenziju. I onda narod se pita da li je to stvarno bilo tako ili neko traži pažnju. Smo primećivali da mnogi javne ličnosti to i znaju da zloupotrebe, pa pred neki novi album ili novi singl, pa odjednom su postale žrtve nasilja. Složit ćeš se da smo imali takve priče i zbog toga javnost više ne može da prosudi da li je nešto istina ili nije. Ti si malo prepomenula, doživjela si mobbing na poslu, ali koliko toga ima tih predrasuda i dalje prema ženama koje se bave javnim poslom, koje na sceni, kao što si rekla, imamo taj alter ego, na sceni smo jedno, kod kuće smo drugo, ali kada te ljudi vide, evo, i u spotu i na sceni provokativno obučenu, da misle i na poslu i uopšte bilo gde da mogu lakše da ti priđu i da si neka od žena možda lakog morala ili manje vredna nego što zaista jesi. Pa ja se dosta često susrećem sa predrasudama, ali ne takvog tipa kao što si pomenuo. Evo, baš sam juče imala jedan razgovor sa kolegom iz firme i to je jako lep trenutak kada ti neko kaže iskreno da ima predrasude kada te upoznao i da je kroz vreme shvatio da si mnogo, mnogo više od toga kako te dožive u prvi mah. Ljudi očekuju kada si ti neko ko je sa javne scene da si prepotentan, da si nadmen, da ćeš tu sada da dođeš i da negde, da kažem, žargonski soliš pamet drugim ljudima. Međutim, kada ljudi shvate da si ti jedna normalna osoba, dobrodušna, da apsolutno ja nikome niti želim zlo, niti radim bilo šta što bi nekoga negde povredilo. I to onda ljudi kada shvate, onda počnu drugačije da me gledaju i mnogo me onda više nekako vrednuju. I volim kada dobijem tako priznanje, imali smo predrasude, ali više nemamo. Onda mi je nekako drago da sam uspela da opravdam to što jesam, jer teško je kada dođeš negde i kada ljudi u startu imaju predrasude. Onda je ta tvoja početna tačka u tom nekom građenju odnosa mnogo drugačiji od onih ljudi koji apsolutno iz neke anonimnosti dođu i krenu da prave neki odnos poslovni ili
Mislim da na ovu temu možemo mnogo da pričamo. Ajde, da se vratimo. Pogotovo što volim da brbljam. Da se vratimo muzici. Nešto što svakako posle prethodne pesme koju su radila, ne mislim na duet sa Sandrom, nego Mercedes. Da. I sad ovo, opet je to neki zaokret. Opet radiš nešto drugačije. Nisi ušla u neki kalup pa da ti sve pesme liče jedna na drugu, nego uvek ideš neki korek napred i možda se tražiš u nekom novom pravcu, nekom svom pravcu. Pa iskreno ti kažem, ne tražim se. Niti imam u planu da se tražim ili da se nađem. Nekako se muzikom bavim iz ljubavi. To je činjenica, a u tom smislu i pesme biram po nekom osjećaju. Ova pesma mi se jako dopala zato što je negde ispričala moja priča. Moj drug Vuk Matić je negde pretočio u tekstove i u ovu melodiju. Sad vratiš u tekstu. Da. Pa jednu situaciju koja se desila pre godine i pol ili dve. Ispričala sam joj događaj se jedne kafe sa jednim dečkom. Eto, mogu da ti sad kažem ovako ekskluzivno. I on je to pretočio u tekst. Tako da je, opet da kažem, mene pesma pronašla. Isto je tako priča bila za Mercedes. Otišla sam da snimim demo za potpuno drugu pesmu, a Mercedes mi se dopao. Druga žena je opet tekst pesma čiji je tekst došao do mene. I to u pravom trenutku? U pravom trenutku. Kada sam postala potpuno druga žena, kada se desila ta moja neka transformacija i fizička i da kažem neka ta psihološka. Tako da muzika nam daje stvarno neograničene mogućnosti za igru. Ja u tome uživam. Nekad kolege smatraju da je možda bolji put kada ideš s jednom utabanom stazom i kada imaš jedan kalup koga se družiš, pa sve pesme negde liče jedna na drugu. Eto, neka bude moja priča, moja putanja, da njena pesma ne liči na novu prethodnu i da se nikada ne zna šta će sledeće da se desi kada sam ja u pitanju. I da se ne tražiš, nego pesma traže tebe. Tako, ja sam se pronašla davno. Hvala onima koji brinu. Ne tražim se. Vrlo sam sigurna i ko sam, šta sam i gde sam. Imam svoj neki cilj koji je utaban i u stvari sam ja najveći svoj cilj davno i ostvarila kada sam se pojavila u Zvezdama Granda i kada su svi, da kažem, ovi... Kada si upoznala Darka Filipovića? Ili to bio tadašnji cilj? Zapravo se moj san se ostvario kada se podigla zavesa i kada su Saša Popović, pokojni Šaban, Šaulić, Snežana, Zorica, Aca Lukas kada su aplaudirali i kada su onako pozdravili i pohvalili to što ja radim i pohvalili način koji to radim. To je bio ostvarenje mog sna. Dobro, ajde samo da se vratimo. Meni si ispričala pred Novu godinu to koliko si bila opčinjena Darkom Filipovićem i da si imala njegove postere u sobi. I to je nekako ta priča je toliko bila simpatična i simpatično si ispričala, ali opet je osvanulo kao novinski naslov da si bila zaljubljena u njega. Pa njemu je bio simpatija. Ne mogu da kažem da sam bila zaljubljena, jer prosto tim godinama mislim da je prava reč simpatija. Ja sam bila na audiciji Zvezde Granda, održavale su se te godine u Metropolu. To je bio neki uži krug, čini mi se nas to da je bilo pozvano. I tata je naravno pošao sa mnom. Tata je znao da je Darko moja simpatija i pošto je Munja negde bio poznat moje porodici, tata je pitao Munju da li je možda negde video Darka. Darko je u tom trenutku bio, čini mi se, deo žirija, negde je bio blizu Saše Popovića i Munja je iskoristio priliku, Darko, dođi da upoznaš ovo dete, da se slikaš. I mi smo se slikali. Ja sam imala poster koji je bio preko celog zida. U te slike mi tata napravio poster i u moje spavaća soba to je bila sa mojim Darkovim likom. I onda počela, pojavila se u Zvezdama Granda i shvatila mene muškarci, pevači ne privlače. Pa ja sam to shvatila, čini mi se, i mnogo pre Zvezda Granda. Pošto se muzikom u ovom smislu, kažem, aktivno bavim od 2006. godine, tako da sam to shvatila. Ali šalo na stranu. Ne treba generalizovati, ne treba ljude posmatrati kroz profesije, već isključivo po karakteru i po nekim manirima. Tamara, mnogo ti hvala i nadam se da će i sledeća pesma koju očekujemo biti još provokativnija. Mislim da možeš. I od tebe to se sad nekako i očekuje. Krenula si nekim putem koji je malo drugačiji od svega onoga što rade možda i tvoje koleginice, a i ti što si do sad radila. I svakako smelost i hrabrost i nešto što je dobro. Ja tebi moram da se izvinim što danas nisam došla dovoljno provokativno obučena, ipak je malo hladno. Dobro, ipak je danas i slava, mada nije danas hladno 6 stepeni, šta bi bilo da si došla prekjuče. Da si došla prekjuče. Ti ja se privatno gotivimo, tako da osjećam se slobodno da se s tobom i šalim u tvoje emisije. Ovdje sam naravno kao domaća i hvala ti što si me pozvala na današnji dan da se malo družimo i rado ću doći ponovo sa nekim novim projektom, možda već ubrzo. Hvala tebi i
dakle, da još jednom apsolviramo, pošto gledamo pesmu, odnosno spot za pesmu Druga žena, da pre toga apsolviramo novu koreografiju koja će se sigurno igrati. Sećate se, igrali smo Makarenu, igrali smo s neki Takni me takni, a sad igramo Tamara, kako ide? Imam devizu, ali nije valuta, skloni se s puta, ili pravo, pa levo, na vrata i napolje. Hvala, Tamara.